Topli pozdrav, dragi naši. Lepo je, jel tako? Zaukali smo se punom parom i sveg srca čestitam 25 godina Kalevite Srbiji, da doživimo najmanje još toliko, a posle ćemo se dogovarati. Pre nego što počnem samo predavanje, moram da vam ispričam jedan samo detaljić. Sad smo bili nedavno, pre mesec dana, u predivnoj Španiji, Andaluziji, sa puno vas, zaista smo se super osjećali, mnogo divnih mesta i puno fotografija smo napravili. I moj mali unuk Krištof kaže: "Bako, a šta će ti toliko fotografija?" Pa kažem: "Sine, za 25 godina kad sednemo zajedno, pogledat ćemo i doživit ćemo ponovo te divne doživljaje." A on kaže: "Bako, ti hoćeš još 25 godina da živiš?" Ja kažem: "Naravno", kaže moj mali. A kaže on: "E onda pij puno Kalevite proizvoda." Pa i vama predlažem da pijete puno Kalevite proizvoda, da svi zajedno doživimo još 25 godina, pa ćemo se dalje dogovarati. Ja se slažete? Par reći ću vam reći o samoj Kalevite, o našem životu i o kvalitetu koji svako može Kalevite da vam pruži. Moram da počnem sa beskrajnom zahvalnošću. Prvenstveno predsedniku kompanije koji je osmislio i dao nama jednu mogućnost svima da živimo bolji život. Veliki si nam primer, žene. Hvala ti. Direktor Paroka i nas je uvek bodrio, uvek jačao veru u nama. Time smo se i mi jačali sa suprugom u samopouzdanju. Bio je pored nas, uvek je bio za marketing, nove metode. Hvala, puno hvala. Velikog učitelja ste malo pre čuli, gospodina Mati Šandora. Šandor, široko rame imaš. Uvek si bio i za rame i za plakanje kad su bili problemi. Hvala ti na tome što si došao 80 km u Adu iz Novog Sada, kada smo bili kod brata Isneje i kada je Atila javio Maticu. Tu su bračni par Rakoci. Šandor, dođi da ih sponzoriraš. On je seo u auto, došao, a mi smo nanjušili i kad si ti stigao, mi smo pobegli. Hvala ti. Sad mi je jako žao. I tu je moj brat sa njegovom suprugom Valikom. On je 6 puta došao da nas učlani. 6 puta. I ja sam ga 6 puta oterala. I došao je 7. put. Da ste vi nekog i 7. put nazvali? Ili kad prvi put kaže ne, odustanete. E to je snaga. Ne bi imali ovakav život. Hvala ti, brate, puno. I Valika. I ponosni smo na naše generacijske direktora Tibora Paroka i Ajevu i Mariku, cela porodica Kalevite nam je tu, koji bezustavno stvaraju ove okolnosti koje su tu, ovakve organizacije. Kad god je bilo šta u pitanju, dolaze nam u susret. Hvala vam. Izvršnom direktoru Gaboru, da njega nema, ne bi bilo međunarodnih poslova, a mi imamo puno, puno saradnika, tu su i među nama neki iz drugih država. Hvala Andreji na toplim rečima i na bodrenju. Doktorici, jesi tu, Amalija, predsjednici lekarskog tima Kalevite, i svim doktorima koji su u savjetovalištu, jer bez vas ne bi bilo to što jeste Kalevita. Pa da kažem kako je počelo. Tačno pre 27 godina smo primili značku Palma menadžera. Tada sam upoznala uživo i rukovala se sa gospodinom Hargitayem. To je bilo, znači, tamo negdje drhtala sam. Tada mi je prvu značku stavljao ovde kao Palma menadžera u Budimpešti.
Tada još Srbija nije bila registrovana i otvorena. Pa je došao period Srebrna palma menadžera, vidite dečki koliki su bili Čongori Karovi, pa Srebrna palma, pa onda Zlatna palma nivo. Znate koliko je dobar osjećaj u Parizu preuzeti značku Zlatne palme menadžera? Da svi menadžeri iz cele Evrope koji su tamo da aplaudiraju. Ili duplo Zlatnu palmu u Barceloni. Da se upišete u knjigu na pergament za neke buduće generacije nekoliko pouka. Pa kad bi mi to imali da sam ostala u Fadipu gde sam radila 19 godina? Nikad te firme više nema, a sa Kalivitom živimo jedan prekrasan, predivan život. I zato je jako bitno da možemo imati znanje i sposobnosti. Jako puno. Ali ako ne vredi ništa, ako ne prepoznamo ovu mogućnost. Ja imam puno saradnika koji su mnogo pametniji od mene. Ali jednostavno ne možemo ih pokrenuti. Ne mogu da shvate i da svare kolika je to velika mogućnost Kalivita. Hvala ti, brate, na ovoj rečenici. Znate šta mi je rekao? I sestro, ako to ipak funkcioniše, a ti izostaneš. Ta rečenica me je udarila tu. I tada sam počela razmišljati. Naći ću dnevno sat vremena, pored posla, pored dece, pored obaveza. I vezat ću ugovor sama sa sobom i neću leći ni jedan dan ako taj dan ne radim Kalivitu. To me je pokrenulo. I krenuli su infosastanci. Ne znam da li se sećate, i iz Beograda ste došli čak u Adu na taj prvi mini seminar koji smo organizovali u Adi. Tada je već Čombor počeo raditi Kalivitu i on je predložio da snimamo mi. Da ne čekamo firmu da dođe da snima, nego smo sami doveli jednog kamermana koji je snimao i pravili smo CD, DVD sa tih predavanja. To je taj seminar i mislim da je posle toga planuo pokret veći za Kalivitu. Infosastanci u Senti, jel vidite koliko ljudi? Koliko zadovoljnih korisnika i graditelja mreže. Infosastanci u Topoli, uglavnom po Vojvodini, ali tu su već počeli izrastati i menadžeri. Tu je i naš Husak Laslo, na koga smo ponosni, Laci je u našoj strukturi i sad je ispred firme kao direktor za međunarodni razvoj mreže. Evo vidite, ima tu njegovu lukavost i pokazuje smer gde će, šta će, kako će. Krenule su edukacije. Jako je bitno, jer ovo je sistem edukacije ljudi. Ovo nije glatka prodaja proizvoda, nego edukacija i vođenje ljudi. I zamislite te edukacije, pogledajte Nuru sa prvim našim unukom Bartošem na stomaku. Ona je uvek bila tu i tada je distribuirala knjige, CD, bila prisutna na seminaru. Mali je možda imao 7 meseci, Nora, jel tako, otprilike. I puno njih kad kaže, ja ne mogu Kalivitu raditi jer imam malo dete ili dete mi kreće u školu. Sve je tu stvar, sve je u srcu stvar, šta ti hoćeš? Nema nemogućeg, nema. Tu je Marika koja nas je uvek balansirala. Uvek je bila tu kad god su neki problemi buli. Uvek nas je na fini, miran, tih način vodila napred. Jako je bitno osjetiti da si član te porodice i da imaš neko ko će ti u svakom momentu pomoći. Veliki edukator Mati Šandor ili Kares po značaju knjiga. Jer vidite, CD i DVD smo na sva usta delili, davali. Onda smo shvatili, ako samo ovako dajemo, onda se to ne ceni i ne saslušaju. I onda smo zamolili nekog da nam to umnožava, jer smo shvatili da jedino možeš se multiplicirati na 100, 200, 500 mesta, ako svako sluša isti CD ili DVD tada, ili danas link.
I onda smo krenuli maksimalno na te stvari. Edukacije su bile, Karči suprug je pričao o značaju proizvoda, o njihovom korištenju i tako dalje. Vidite, to su bile sve jednostavne, možda smo negde u školama držali, negde u nekim manjim prostorijama, ali su došli ljudi, slušali ih, hteli su, bili su otvoreni. Ili smo crtali, krajem meseca smo crtali mreže. I onda smo ucrtavali gde dalje da se razvijaju, jel tako, Laslo? Koliko puta smo bili zajedno i planirali smo i tvoje mreže. Ili razvoj mreže kako? Znači, ljude treba učiti, ne samo učlaniti, nego učiti. Prodati nešto i pokrenuti nekog je nebo i zemlja. Ogromna razlika. Pa su krenule konsultacije. Svaki mesec, najmanje jednom, treba da se konsultujete sa sponzorom. To je minimum. Jer ako nema konsultacija, to je isto kao kad idete na fakultet, a ne polažete ispit. Onda ne znate koliko znate, ne znate na kom ste nivou, ne znate kako ćete dalje, šta treba još dodatno da radite. Jako su bitni. Ili sad konsultacije na letnjem kampu sa grupom iz Crne Gore ili sa grupom iz Srbije. Ogromni napredak čine te konsultacije. Ili kod nas na terasi, ali jel vidite koliko je tu sredstava za rad išlo? To je bila osnova multiplikacije ili nekom seminaru sa Azrom ili sa Džemilom. I onda dođu pa se ostvare snovi. E, jel se vidi i Marius? Evo, baš smo bili negde. Gde to beše Marius? Na nekom od nagradnih putovanja. Cilj će se ostvariti samo onda, o čemu je gospodin Matis pričao malo pre. Ako je u fokusu, da li vidite Nuru Čongora kako gledaju isti pravac, kako snajaju iste snove, kako im je kalivitja prioritet i sve ostalo posle. Čongor napravi šestomesečni plan, tromesečni, mesečni. Nora zna kad su slobodni, kad su sa porodicom, kad idu zajedno. Jako je bitan taj profesionalizam u poslu. Ili ovde kad smo sa predsednikom, California Fitness nas je pokrenula. Stara, lepa vremena, jel tako? Ali za uspeh je potrebno doneti nekoliko ozbiljnih odluka i iskrenih. Jako je bitna da odluka bude iskrena, jer samo tada ćeš raditi za cilj. Ako znaš zašto radiš, dobit ćeš snagu kad napreduješ i zalet. Ako znaš zašto, ozbiljno odlučiš, rezultati će sigurno biti i bit ćeš uspešan. I verujte, u kalivitiji nema razlike, ili učinak ili izgovor. Nema sredine. Ako radiš, rezultati će biti, priznaće te predsednik i cela firma. Ili izgovori, sad da je sneg. Bilo je perioda kad smo sa bratom iz Makedonije se vraćali bez grejanja na minus 20, bez grejanja u autu. Čučala sam na sedištu jer je toliko hladno bilo. Bilo je kad smo na plus 40 bez klime u autu išli na prezentacije pa se usput presvlačili negde tamo. Bilo je svega. Bilo je sa Matisem kad smo išli da sponzoriramo u Đakovu, a mali guščići su se tamo kupali u blato i mi smo bili od blata. Bilo je svega i bit će i vama svega. Ali je sve to, ako znate, sve to je put do uspeha. I nema izgovora ako imate jasan cilj. I onda nije pitanje da li je lako ili teško, već je pitanje da li vredi. To je suština priče. Da li vrede ovakva priznanja? Da li vidite nasmejana lica? Da li tu vidite nekog kome mesija oči i ne vidite iz srca da su sretni? Ili priznanja negde u Barceloni ili proslava Francuske srebrne palme ili nešto prelepo? Da li vidite to kako su ti ljudi zadovoljni? Ili da vam firma pomogne u kupovini automobila, ako ste uspešni, ako puno novih članova unesete i tako dalje. Da li vidite na letnjem kampu najbržu Palma menadžericu Jadranku u Crnoj Gori i Tamaru i Miljana koji su napravili bum u Crnoj Gori? To je nešto
što stvarno čovjek treba da, da osjeti. Nemate pojma koji osjećaj je bio kad su slavili Zlatna palma menadžerski nivo. Od sreće sam plakala i suprug je bliskao oči. I sad u Španiji kako smo bili, jedan visoki menadžer pita mog supruga, jeli Karči, kako si naterao sinove da rade kalivitu? A kaže Karči, nikom ja nisam terao. Niko se ne može rečima naterati, primjer je taj koji će slediti. I vaši saradnici i vaša porodica. Jedino primjerom možete vaspitavati ljude i primjerom možete ukazivati. I nije pitanje da li je lako ili teško. Pitanje je da li vredi na letnim kampovima biti zajedno. Da li vredi biti u jednom skupu. I moram da kažem da i Anika pored Matisa stalno je tamo bila. Nezavisno što možda nije na info sastancima bila, ali gdje god je bila, podržavala ga i to puno znači. Ili na ovakvim seminarima uspeha, da li u Andaluziji, da li u Las Vegasu beše, to je tako djedon. Ili na Bahamama, ili na Tajlandu, ili na Kritu, ili na Havajima. Jel vidite mog supruga kako je ponosan sa Havajkom? Ili na svečanim balovima, da li je Berlin, Prag, Madrid, Barcelona, Beč, Rim i tako dalje. I zato, nemojte dozvoliti da samo to jedno slovo, O ili E, razlikuje vaš život. Da li ćete proživjeti ili preživjeti vaš život, ogromna je razlika. Rezultat očekujte od vas i ne čekajte na druge i budite dobar vođa. Ali da ste spremni da svojoj porodici stvorite trajnu vrednost? Da ste spremni da ovim našim dragim unucima više ne moram da podelim jednu pomoranđu koju sam delila ranije? To su naši unuci koji već sad uživaju u kvalitetnom životu i prisutni su u tome. A sad energetskog vitamina mog, saslušajte mog supruga. Dobar dan, Jelika mi pričala još, ja joj ne dam. Vidite, kad je ona rekla kući, ajde da čujem tvoj referat, šta ćeš govoriti i tako dalje, pripremi, hoću da vidim, reko vidjet ćeš na samom seminaru. Evo, vidite, nije šerif McLeod, nego ovo je jedan poklon iz Santa Petrija. Ovaj poklon, s ovim poklonom je sačekao gospodin predsjednik, odnosno firma. Ja imam 47 godina radnog staža u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i nisam doživio da me sačeka direktor, šef, osnivač, možda ministar sa nekim poklonom. Ne u mjestu te radim, nego tamo negdje u Kadizu u Španiji. E, to želim i vama da vi to doživite. Na neki način ne znam da li smem da propagiram ovo kad je gospodin Matis rekao 30 godina godišnje, 3 puta, znači 90 puta mi je gospodin predsjednik Jerry Harbita, odnosno Kalivita, dala poklon, razumete? Koliko su ti pokloni vredni, značajni? Jer ovaj poklon nema materijalnu vrednost, više idejnu vrednost. Želim vam da budete sretni, zdravi i da budete svi uspješni u Kalibiti, jer za to postoji šansa i mogućnost. Hvala vam. Još samo jednu rečenicu bih molila svim našim dragim saradnicima. Puno hvala što ste nam verovali dok još niste znali šta je Kalibita. Puno uspjeha.